Pretpostavljam da si ti jedan od najmlađih. Kakav je sastav? Ima li to nekih renomiranih, poznatih ili mahom neki novi talas? Pa ima i starih i mladih, ove godine je ogromno talenta i svakako puno država, mislim da je 40 država koje se takmiče i tako je naša basistka ima 17 godina, je najmlađa što se takmiči ove godine, a ja sam najmlađi pevač ove godine. Ali inače, da, jako je puno ljudi puno ljudi koje smo sad saznali za njih, koji su odlični što se bave muzikom i jako je dobro biti u istim rečima kao ti ljudi. Kakav je trend? Kakva je ponuda ove muzike sad na Euroviziji? Ima li nečeg novog, ima li klasičnog, od ranije već čuvenog? Pa mislim da je više novih stvari nego prošlih godina na Euroviziji. Ima jako puno originalnih pesmi koje se meni jako sviđaju. Neke stvari su već čujene, ali ja mislim da je većinoma dosta originalnosti ove godine i da mi definitivno spadamo pod tu kategoriju. Filipe, moram da te pitam, jesi ti Piroćanac po baki, ali nastupaš za Sloveniju. Reci mi, šta si saznao kada je Konstrakta u pitanju? Šta kažu ljudi? Ovde smo mi napravili od toga da je ona favorit. Naravno, kad se ta pesma sluša više, ona ulazi u uvo. Ne znam koliko si je puta čuo, kakvo je tvoje mišljenje, neobična je, aktuelna. Kakve su, da tako kažem, kakva je atmosfera, šta kažu kladionice. Mi se kao nadamo da bude visoko plasirano. Pa da, ja bih rekao Imamo da će pravo. biti. Ja bih rekao da će biti. Ne znam točno šta kladionice kažu, nismo ih baš imali vremena gledati, ali po mojem mišljenju je to nešto novo, nečujeno. Definitivno spada pod tu kategoriju originalnosti.